Za Tinu znam da je uvijek nervozna, jer nije normalno. Dobro, njoj je krivo sada zbog torte, nemoj da me... A šta ima da se nervira? A ja kažem šta ima da se nervira i ja bi isto, ja bi popizdala. Ja bi baš popizdala. A ja kažem što se ona nervira. A znam kako bi se ja osjećala.